tako česta rasa u Srbiji, ali sam se ja potrudila da za vas pronađem idealnu odgajivačnicu engleskih mastifa, Danube Titan Kennel. Danas nas je put odveo u Sremsku Kamenicu, deo grada Novog Sada. Naš današnji sagovornik je veliki zaljubljenik u ovu rasu i što je najbitnije, spreman je da odgovori na sva vaša pitanja vezana za engleske mastife. Miloše, pre svega hvala vam na gostoprimstvu i hvala što ste se odlučili da zajedno prikažemo ovu rasu u najboljem mogućem svetlu. Dobar dan i dobrodošli, hvala i vama. Evo, danas imate priliku da vidite odgajivačnicu engleskih mastifa zvanju Danube Titans iz Novog Sada, u stvari tačno iz Sremske Kamenice. Pa sad, da krenemo polako. Da krenemo polako. Za sam početak, ono što mene najviše interesuje, to je kako uspevate da ovoliki broj ovako velikih pasa čuvate ovakvu kvalitetu. Pa, ova rasa je relativno zahvalna. Znači, ne zahteva nešto puno nege, pažnje, održavanja, tako da, evo, imaju svako svoj bok, svako svoju kućicu i to im je sasvim dovoljno. Malo je problematično leto, zato postoje gore prostorije koje su klimatizovane, a zimi im je ovo sasvim dovoljno. Koliko sam primetila, oni baš nisu nešto mnogo aktivni psi. Dobro, jeste napolju veoma toplo, ali mirni su, ne trčkaraju mnogo, je li tako? Ne. Kad bi mogli, spavali bi ceo dan. E sad, obzirom da se mi malo bavimo i takmičenjem i izložbama, onda je to jutarnja šetnja, a sad u ovo doba je najveći spas i najbolja stvar koja je moguća za njih i za trening je bazen. Volela bih da, pošto smo sada ovde, nas upoznate i sa ostalim psima, pa možemo da krenemo ovamo. Ovde su samo mužjaci, ili tako? Ovde su trenutno samo mužjaci, dole, a gore su ženke. Ovaj što je s nama zove se Storm. Inače, mladi svetski šampion iz Amsterdama od pre tri godine. Ovo je ovde iza nas je Ice, pas od svega godinu dana, Mufasa. I ovaj poslednji ovde što je, to je Gaf. Dobro, oni sad odmaraju. Oni sad odmaraju, sad su u hladovini i sad čekaju da ih pustim. Praktično, kad završimo snimanje ovde, oni idu na svoj teren u hladovinu, u dvorište i tu provedu. A možete vi sve ovdje jedan put da ih pustite? Da, sad, da, da. Pošto su oni nekada bili psi koji su se koristili u borbama? Jesu. Kako ste vi uspeli da imate tako socijalizovane pse da možete ovdje jedan put sve da ih pustite? Pa ja mislim da je to vremenom, pošto postoji više rasa mastifa, engleski mastif, ali postoji bull mastif, postoji tibetski mastif, španski, ko zna koji još. Mislim da je to vremenom došlo do toga da su, gde su završavali, naputski mastif, gde su završavali, da su tako i tako se stvarala neka socijalizacija, stvarala se neka narav. Njima u opisu nije da budu agresivni, ali nije da budu strašljivi. Plašljivi, tako da generalno su takva rasa. Ja sam nekako stekla utisak da ih u Srbiji baš i nema mnogo. Pa ja koliko znam nema. Možda kao kućni ljubimci neko da ima, ali ja koliko mi idemo po izložbama i koliko ja viđam, još nisam sreo. Kakva je situacija u inostranstvu? Da li su tamo kao rasa popularna? Jesu. Pogotovo Nemačka, Francuska, Engleska, naravno kao izvorna zemlja, pošto je to njihova rasa. I u Skandinaviji. Mislim da njemu vrućina. Pa bih jako volela da odemo sad u kući, tamo nastavimo razgovor. Može? Nemam ništa protiv. Ja bih predložio da vi se popnete, a ja ću da krenem sa njima svima gore. Baš, ajde vidimo se tamo, čekamo se. Važno. Kod rase engleski mastif preovladava kombinacija hrabrosti i dostojanstva. Ovi psi su smireni, privrženi vlasnicima i sposobni čuvari. Obožavaju decu i u njihovom društvu su izuzetno nežni i pažljivi. Muzika.
spadaju u jednu od najvećih i najstarijih rasa. Kako se njihov izgled menjao kroz istoriju? Mastifi spadaju u grupu molosa. I generalno svi potiču sa Tibeta. Znači, tako da postoje tibetski napuljski, kao što sam već rekao u početku razgovora. A ovi su konkretno završili u Engleskoj. Inače, nekada davno oni su se koristili u areni za borbu sa gladijatorima. Ovi su samim tim što su završili na engleskom dvoru takvi kakvi su, za razliku recimo od napuljskih koji su u onom kršu u kojem žive tibetski također izvorna rasa. Inače, druga grupa po FCI standardu, broj standarda 264, molosi. A da li se njihov karakter promenio od tada? Popromenio se. Postali su mnogo pitomije i postali su, da tako kažem, velike maze i kućni ljubimci. Distorzija želuca je kod njih, ne mogu kažem baš čest problem, ali može se desiti kod ove rase, je li tako? Kako vi regulišete da nemate, da ne dolazi do tih problema kod vaših pasa? To jeste jedan od problema koji može da se desi. Ja, hvala Bogu, do sada to nisam imao u mojoj odgajivačnici. Ono što je najbitnije, psi dok su, kad porastu, obično štenici ne, ali kad porastu, jedu jednom uveče, posle toga dobiju vode i zatvaraju se po boksovima. Nema više šetnje, nema skakanja, do nema ujutru, igranja. Do ujutru, je li tako? Ne, do ujutru, je li tako? Do ujutru, da. Uh-huh. Da. Znači mora mirovanje posle jela? Jeste, obavezno mirovanje. Ja čak u kući imamo i pinčeve i francuske buldoge, znači ne silaze dole da ih ne bi dizali da skaču, jednostavno da legnu i posle toga spavaju. A kada su u pitanju štenci, oni jedu češće, jedu tri puta dnevno, je li tako? Kako ih hranite i kako regulišete da oni budu mirni posle hranje? Pa to je već malo teže. Sad je toplo pa su mirni sami po sebi, ali u suštini i njih. Znači, postoji kotilište i njih zatvoreno, mada oni posle prvo se puste napolje da se dobro istrče, pa onda dobiju da jedu, tako da su poslije toga i oni mirni. Deluje mi da ste vi i vaša porodica nekako veći deo svog života podredili ovoj rasi. Šta vas je to privuklo kod njih? Da li ste se zaljubili u tu njihovu veličinu ili karakter? Pa upravo ste, mi smo prvo i osnovno svi u ovoj priči. Supruga, srednja ćerka koja je apsolvent veterine i najmlađa ćerka koja prezentuje i pokazuje pse na izložbama. A odlučili smo se za ovu rasu tako što smo pre 10 godina imali Bernardinca i kad je, kao i svi, sva deca koja su htela Beethovena, kad Beethoven već je omatorio Bernardinka, onda smo rešili da uzmemo nešto samo da nas ne linja toliko. I onda je krenula potera i igrom slučaja videli smo jednog engleskog mastifa na jednoj izložbi i ili to ili ništa. I tako je počela ljubav. I tako je počelo zanimanje sa tom rasom, obzirom da ih malo ima, malo smo krenuli po izložbama, provodili po ceo dan zajedno. A da li je odgajivačnica spontano nastala? Jeste, odgajivačnica je nastala tako što kupljena je prvo jedna ženka kao kućni ljubimac i kažem, kad smo krenuli po izložbama, onda smo rešili da se malo ozbiljnije bavimo time. Samim tim to je trebalo da predvidi neko leglo. Praktično naše prvo leglo i to od kako smo mi u ovoj priči je 10 godina ravno, znači nije neka prva naša izložba i neko prvo naše leglo je 2011. godine. Smo dobili od tada se eto. Ime je Denjub Titans, jel' tako? Tako je. Ko je smislio i kako ste se odlučili da tako nazovete odgajivačnicu? Pa Snaja je smislila ime, obzirom da smo pored Dunava, obzirom da su oni titani, da su veliki, dođe smo do Denjub Titans. Vaši unuci su sa ovim psima od njihovog rođenja, bukvalno. Kako su psi reagovali na male bebe? Da li je to bilo nekako, da li su bili zbunjeni kada su vidjeli tako nešto malo i da li su bili dobri prema njima? Jesu, meni su svo troje unučadi prohodali uz mastife. Znači, takvi su da jednostavno čekaju da beba napravi, da dete napravi korak da bi oni se pomerili. A s druge strane su izuzetni čuvari. Niko stran ne smije da priđe deci dok su bili mali.
Znači, to im se kroz istoriju nije pokvarilo. Oni su bili čuvari i ostali su. Ostali čuvari. Da. Nije im, kao što sam rekao, opisao da budu plašljivi, ali nije ni da budu agresivni. Ali su čuvari, znači njihova teritorija je njihova teritorija i njihova familija, da tako kažem, to jest familija s kojom žive je samo njihova. Da li je samo jedan član porodice alfa kod njih ili slušaju sve? Pa generalno jeste jedan, mada slušaju sve, ali generalno jeste jedan član porodice, da ne kažem to sam ja, mada je u stvari više zato što ih hranim i više zato što provodim vreme sa njim u toku dana. Ali što se tiče rada i izložbi, tu je ćerka neprikosnovena. Nekada ste vi izvodili pse na izložbe, a sada to radi vaša ćerka. Koliko ona ima godina i kako ide? Pa ona sad ima 24 godine i ide njoj to od ruke. Ja sam izvodio sve do momenta dok ona nije malo stasala, da se ona time bavi od malih nogu, još od takozvanog junior handlinga, znači dete i pas pa junior handling. Često se ljudi pitaju, evo kakva su rasa, primjer radi, često se ljudi pitaju kako ona može da vodi dva psa koji bez manje imaju zbiru 200 kg. To sam se i ja zapitala. Kako može da vodi u paru. Tako što su prvo, što bi se reklo, psi urađeni, a drugo što je slušaju. Mislim da smo našim gledalcima uspjeli da prikažemo otprilike koliki su zapravo ovi psi. A koja je njihova standardna težina i visina? U standardu nema ograničenja što se tiče visine i težine. Znači, postoji neka donja granica ispod koje psi ne bi trebali da budu, a gornja granica ne postoji. Znači, poželjno je što viši, što teži, naravno, da to sve prati i adekvatno građa. Ne dolazi do displazije pukova, da su laktovi ispravni. Ta težina može stvarati i probleme kod ove rase. Da imaju bolove u zglobovima, ili tako? Koliki je njihov životni vek i da li zavisi od toga kako su oni gajani zapravo? To je jedna od velikih mana. Životni vek je, što bi rekao, da moj prijatelj tamo se zaljubiš u njega i navikneš, a on. Životni vek je tu negde 10 do 12 godina. Naravno da mnogo zavisi od toga na koji način žive. Naši psi, obzirom da idu na izložbe, treniraju, tako da u bazenu su, trče, na vazduhu su. U mnogome zavisi vek životni od toga kako žive, kojim načinom života žive. Da li je to 24 sata ležanje ili je to ipak malo neke fizičke aktivnosti. Koliko sam uspjela da vidim, imate i traku za njihovo istrčavanje. Da li oni rado staju na to ili ne baš? Po rado staju, da vam kažem nešto, rado staju, sad već i znaju, već im je to i refleks. Ovdje je zimi prilično, kad padne sneg, onda je baš onako nezgodno za šetnju, za izlazak napolje, tako da je traka više nešto da ostane u nekoj kondiciji, a leti za leto, za ove temperature, postoji bazen u kojem plivaju i to im je generalno gledano i zbog težine i zbog svega najbolje što može biti. Znači, kosti ne trpe, zglobovi ne trpe, a vole da se kupuju, vole u vodu. Kod ove pasmine veličina je poželjna, ali u kombinaciji s kvalitetom. Standardom se zahteva potpuna psihofizička ispravnost psa, dobra koordinacija i dobro kretanje. Pitala sam vas da li postoji izložba na kojoj vi niste bili. Česti ste na izložbama i nastupate širom svijetu. Imali ste svjetskog šampiona i ja mislim da bi bilo lepo da ga pomenemo sada. Od 2011. godine, kad smo prvi put otišli na izložbu, a to je svjetska izložba u Parizu, evo do danas, ja mislim da mi nismo, da li prošle godine nije zbog ove situacije bila izložba, da nismo promašali, što bi rekli, ni jednu veliku izložbu. Pod velikom izložbom smatram svjetsku izložbu, evropsku izložbu pasa i smatram izložbu koja se održava takozvani Kraft, koji se održava u Engleskoj svake godine, već 134-5 godina.
I na toj izložbi smo bili i moram da se pohvalim i tamo pobedili. To baš nije često za jednog psa da osvoja toliko nagrada i medalja. Pa nije, pogotovo ne njihova rasa na njihovoj teritoriji da pobedi, ali... Vi ste uspeli? Mi smo uspeli. Kako reaguju prolaznici kada vide ovolikog psa na ulici? Prvo je... Znači, reakcija je... Ogromni su, veliki su, a onda kad stanemo pa kad pitaju li može da se mazi, videli ste i sami na kraju krajeva, evo. Da, i mi kad smo stigli, malo su zastrašujući s obzirom da su veliki psi. A i onda kad im priđemo i kad ih mazimo, onda se vidi koliko su one zapravo maze i dobri. Jeste, pa on bi sad ovako mogao ceo dan. Kad bi našao žrtvu da ga mazi, on bi ovako mogao ceo dan. Vole deca da se, i da vode pse, ove pse i da se slikaju i da ih maze, zato što prvo retko viđaju, a drugo ipak je malo čudno i sami ste konstatovali da pas ovolike veličine bude ovako miran i da... A da li je to karakteristično samo za pse iz vaše odbivačnice ili je generalno vezano za celu rasu? Pa u načelu je generalno vezano za celu rasu. Bude po izložbama pasa mastifa koji imaju brnjicu, međutim, rekao sam, to im nije u opisu i u standardu i čak nije ni poželjno da budu agresivni. A kada neko želi da uzme prvog psa u svom životu, da li preporučite da to bude mastif ili ne? Što da ne? Ljudi često misle da je problem odgajati ovako veliku rasu. Jeste problem kad su mali štenci, ali... kao štenci kad se rode, a inače psi od 3-4 meseca, štenci koji odlaze kod novih vlasnika, su isti kao i samo malo živahniji. I nije problem, ne traže oni. Predrasude su prvo da puno jedu, drugo da traže puno prostora. Uglavnom uzimaju ljudi koji vole da prošetaju dnevno par kilometara i da imaju tako drugara pored sebe koji će da ih prati, koji... Ali to bi onda značilo da oni mogu i u stanu da se čuvaju. Naravno. Uz adekvatnu šetnju. Naravno. Evo, mi koliko smo ovde, koliko sedimo, on je u sobi. Ne, ništa još nije porušio. Nije, ništa. Da li ste u kontaktu sa novim vlasnicima štenaca iz vaše odbivačnice? Sa nekima da, sa nekima ne, ali uglavnom jesmo. Ono što je dobra stvar, moram da se pohvalim, to je da mi sad... I ako ne odemo na izložbu, imamo svoje predstavnike. Da. Imamo predstavnike u Italiji, imamo predstavnike u Nemačkoj i Francuskoj. Znači, to su sve štenci koji su iz naše odgajivačnice otišli i sada ide da ne bude neskromno, pobeđuju po izložbama u tim zemljama. Pa iz ove priče sam zaključila da vi pratite rezultate ne samo vaših pasa, već i štenaca koji su sada u Novom domu. Naravno, to je besplatna reklama. Pretpostavljam da ste stekli i veliki broj prijatelja, baš preko ovih pasa. Ista su ovim interesovanja, isto vam je zaljubljenost u ovu rasu. Da li ih posećujete ili da li možda viđate pse koje ste prodali i koje su sad u Novom domu? Pa, nažalost, ne viđam pse koje smo prodali, ali u kontaktu smo stalnom. Obzirom da je ovo specifična rasa, neki kažu aristokratska, da ne bude opet neskromno. Specifični su i ljudi koji gaje tu rasu, tako da je to druženje. Nebitno je ko je pobedio, nebitno je ko je, mislim, Francuzi uvek donesu da časte, Italijani isto, ko će biti prvi na nekoj velikoj izložbi, nebitno je, ali je to druženje za razliku od nekih drugih rasa. Takvi kakvi su psi, tako je i druženje. Postoje li neka anegdota koju biste mogli da ispričate našim gledocima i meni? Pa sad koliko je anegdota, koliko nije, ali Meda, obzirom da je bio to sve što jeste, na jednoj izložbi velikoj u Dortmundu, ušli smo u 10 najlepših pasa na izložbi, što znači pobedio u svojoj grupi i sad bira se od tih 10 pasa na 3 najlepša psa. Trči se naravno u krug. Mi smo protrčali pored postolja, njega je mrzelo dalje da trči, on se jednostavno popio na postolje. To bi rekli neki moji drugari, on je sve znao, samo nije znao sam sebi da ispiše ocensku listu, inače
ostalo je sve znao da uradi sam. Znao je koliko je lep i rekao to je dovoljno, toliko od mene. Miloš, još jedan put hvala vam na gostoprimstvu. Ja se iskreno nadam da će ova rasa biti malo popularnija u Srbiji i da će krasiti mnoge domove i mnoge porodice. I ja također, hvala i vama. Mislim da će ljudi koji budu gledali ovu emisiju možda steći veće interesovanje. Upravo to što ste vi rekli. Nadam se. Pripada molosima, velikim rasama, izuzetno jedan lep pas, dobar pas kao kućni ljubimac, dobar je čuvara i dobar je kao neko ko može da se igra sa njim sa sličaj dece. Znači, u principu nije agresivan pas, jako lepog izgleda. Ono što bi mi veterinari preporučili jeste kada uzimate štene, obavezno da vodite računa da roditelji imaju sertifikat o kukovima laktovima, da nemaju displaziju kukova i laktova. To je nešto što se genetski prenosi i nasleđuje i ako ima dobijete psa sa displazijom, to je jako teško i mnogo komplikovano rešiti u toku života sa raznim operacijama itd. Naravno, pored tih sertifikata postoje razni genski testovi koje možete kod vašeg veterinara da pitate koji su to genski testovi koji su bitni. Ostalo su sve klasične stvari, znači da imate redovnu vakcinaciju, preventivu buva i krpelja i zaraznih parazita i onda imat ćete jednog zdravog psa. Što se tiče neke druge stvari, ponekad, baš zbog toga što pripadaju molosima, možda se javi obrnuće kapaka ili entropije. One se lako rešavaju i nije to uopšte genetski problem, jednostavno se dešava zbog tih, da kažemo, pripadnosti rase koja može da ima te entropije i drugi velike rase tipa molosa mogu da imaju te stvari, one se rešavaju. Ako budete na vreme vodili računa o tim, da kažemo, da li pas ima displaziju kukova ili nema, određene vakcinacije, imat ćete jednog zdravog kućnog ljubimca. Možda deluju zastrašujuće zbog svoje veličine, ali nadam se da ste uvideli da su ovo beskrajno miroljubivi psi velikog srca. Pratite nas i sljedećeg ponedeljka i uživajte u carstvu neke nove rase.